Dragi naši gledaoci i pratitelji, evo došao je i kraj ove godine koja je za nas bila bolja od prošle, a nadamo se da će biti lošija od sledeće. Sve u svemu da ukratko sumiramo. Putovali smo koliko se moglo i koliko su sve okolnosti dozvoljavale zbog svima nama poznate situacije. Trudili smo se da vam sve snimimo i dočaramo, pa da bar malo osjetite ono kako smo se mi provodili i gde smo sve bili. Hvala vam na svim lajkovima i komentarima, jer nama vaša podrška puno znači. Obećavamo vam da ćemo se potruditi da i u narednoj godini bude puno video snimaka sa putovanja i da vi zajedno sa nama putujete i upoznajete nove i zanimljive destinacije. Sa ovim videom želimo da se svi malo nasmejemo, da vidite i ono iza kamere na našim putovanjima, jer što se kaže, ko radi taj i greši. U narednoj 2022. imamo puno planova za mnogo dalekih destinacija. U novoj godini želimo vam puno zdravlja, sreće, uspjeha, ljubavi, puno lepih putovanja, a mi se uskoro javljamo u novom videu sa neke nove destinacije. Vaši putnici Goca i Nikola. Skini, Gocu, skini. Pa ne vidim, ne. Ne vidim te crno, jel? Čego vam što je crno što se ne pali? Dobro. Aj, kaži, inače, jedan fenomen što nismo ni videli ni u jednom drugom gradu. Inače, u Mariboru postoji jedan, za nas u stvari, fenomen što nismo nigde videli gde god da smo bili. Možda ne u centru Maribora se nalazi zatvor. Evo, i to otprilike ovako izgleda, znači, to je glavna ulica u Mariboru. A to zatvor, ono, što se kaže, centar centrova. Tamo smo isto bili dočekani kod naših prijatelja u Mariboru. Eto. Da, ba stvarno je bilo jako. Čekaj, ajde, znači ja ću redom da idemo, razumeš, hoću redom da idemo, nemoj preskakati, ja zahvaljujem ovima, razumeš, znači Slovenije smo išli da se zna, sačekaj. Onda smo iz Hrvatske sa mora. Jelan i luk mirisa, a dobro. Uvek sam kriva. Nisi zlata. Znači kameru pipnula nisam, nema me ni u vidjenju, to je sve. Vidite, nema u vidjenju. Znači, i opet ja kriva. Vidi, možete, mislim, možeš ti sad da pričaš da mi upadaš u reč, nije nikakav problem. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ustali smo, idemo na doručak. Drugi dan. Da, dobro, izvini, ništa, idemo iz početka. Evo, drugi dan je, a ne ono, evo, ustali smo, idemo na doručak, drugi dan. Prvo kaži da je drugi dan. Ajde onda ti, ajde sve. Ne, ti, ajde. Ja ću reći, ti kaže dobro jutro, pa ću ja reći dobro jutro i onda ti nastavi. Evo, drugi dan je, ustali smo, još smo u Sarajevu, i idemo na doručak. Pakujemo se. Ajde, kaži dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Etu! O našem sljedećem videu, jer jedino tako ćete i dobiti obaveštenje. Pa, tako ćete dobiti obaveštenje. Pa ništa. Da, da, i to bi bilo to. Jedino ćete tako dobiti obaveštenje. I to je to. Čekaj. Ukoliko vam se sviđa ovo što ste gledali, slobodno napišite neki komentar. Evo. Čekaj, Boga, ma, na. Rekao si. Aj, lepo glasnije.
Evo nas, novi je dan. Znači... Čekaj, ovo je Goca, ovo je Nikola. Ćao svima, ajde. Ćao svima. Ćao, ćao. Ovo je Goca. Ovo je Nikola. Evo nas, ovo je novi dan. Krenuli smo na novu avanturu. Sad se nalazimo na novoj lokaciji, znači... A sad ćete vidjeti na kojoj. Kreni tamo na prema hodinu. Evo ga. Sad smo trenutno u Portorožu. Da. Nemoj da opet krenemo. I eto, završili smo, vidjeli ste kako smo se večeras proveli. Da. Nadamo se da vam se sviđaju prethodne destinice. Čekaj, spetlat će mi se sve, pa idemo, nemoj se, tako da... Javi se. A nije, aha, dobro, izvini. Mislila sam da mamu pao možda. Mobi banka. Karticom plaćam, ne. Šta si karticom platio? Pa. Nisi ništa platio karticom, jebate. Nisam ništa. Koliko? Iznos. 40 eura plaćam. Šta te nervira sreća? Pa znači, ne mogu da kupimo. Pa što ne možda, pa to kupit ćemo? Pa na koju furu, moj? I da se neće s tim u kolima da mi prohladi. Pa što si besna, zlato? Pa besna sam, no ne mogu da mi. A sve bi probala, a? Ne. Eto, vidjeli ste, znači, jao, samo da stavim. Ponovo, ali moraš glasnije samo. Jebo, vidjeli ste? Eto, vidjeli ste par nekih radnji. I ti kad imaš smešte, on tebe odvede tamo i kraj priče. Ostaviš auto i voziš se taksi. Pa, da. Ili peške, ne bi. Ajde, kaj imao nešto kaže. Čekaj bre da snimim to napred. Već je, viš ti šta je ono? Ajde sad. Kako ćeš ti stiti? Neću još. Kreni, stojimo ovdje. Ne stojimo, evo za ovdje. I evo, kao što vidite, znači još se vozamo tu po Pragu, znači stvarno grad je ogroman, ali koliko smo mi zaključili, mi ćemo jednom da dođemo ovdje, bar na jedan vikend minimalno, jer je stvarno grad predivan. Doći ćemo kako se zove, i to bukvalno uzeti smešte, parkirati auto, jer ovdje nema šanse naći mjesto, ni za parking, ni za šta. I to je to, naći smešte sa parkingom i onda uživati. Tako da je to to. Eto, snimaj sad. I jesam mogao da kažem nešto? Mogao sam, viš da sam mogao. Ti ne daš mi da kažeš. Otima da se tu jebate. Ja ti kažem okreni? Ne! Okreni? Evo ove laptice. Ma da, i bolje što smo uzeli veliku, sad ja razmišljam Nutella. Pre kašikom zavatim i baš me briga. Mi nismo čokoladice, nismo ništa od toga, razumeš pa da. Ti snimaj. Znaš da smo tu dole bili, imali one prolazi. Sad koliko su se snimile loptice, ne znam. Što? Pa, zato što ideš u krug, razumeš. Nema veze, pratiš, nema veze. Nema veze, još ćemo mi. Kaži. Evo, bili smo. Evo nas, bili smo malo na piću, izašli smo. Pogledajte kako je. Neću... Ne, ajde ovako. Evo nas, bili smo večeras malo na piću sa prijateljima kod kojih smo oceli. I to je to, ajde. Evo. Evo, vraćamo se, bili smo na piću sa prijateljima. Ćao svima! Ovo je Nikola. Ovo je Goca. Ovo je Kamber. Ovo je Nikola, ovo je Goca, ko ne prati ovaj kanal.
odmah se preplati, link, like, share, subscribe, ti, tetka, baba i strina. Hvala lijepo. Pa misliš? Pa vidim da ovo. Ovo je Nikola. E, drago mi je, ja sam Nikola. Poštovanje, Nikola. Ja mi idemo slike. Pa mi idemo i srvore, koje smo se istikamo i pićemo na more. Mi smo bili. Tako i mi smo svi tako malo, da. Jako se radujemo, znači najzad napokon. Došao i godišnje, a znači i ovo putovanje sa kojim treba da idete sa nama. Ne, nisam dobro rekla. Možeš samo glasnije. Da, da, nisam dobro rekla. Više, kad... Kaži ništa. Pa evo, razumeš ono, konačno smo i taj dan dočekali, da. Razumeš. E, konačno smo i ovaj dan dočekali, krenuli smo na put. Vidjet ćete, putovat ćete zajedno sa nama. To bi bilo to sa ovog javljanja trenutno iz Dalmacije, a mi sutra nastavljamo dalje, idemo Slovenija, Italija i što mi kažemo, ko zna gde će nas još put narediti. Ko radi da ih reši, ovo je Nikola. Ovo je Goca. Vidimo se. Ćao. Baš je dobro, ostavite.